Nešto stariji gledaoci Klinike Vet sigurno se sećaju čuvenog filma o škotskom ovčaru sa imenom Lassie. Prvi iz serijala filmova o ovom psu se zvao Lassie se vraća kući i prepričava avanture ovog vernog ljubimca koji je ukraden i odveden nekoliko stotina kilometara daleko od svog doma. Ovakve priče u svetu ljubimaca nisu ni danas retkost, ali je, zahvaljujući razvoju tehnologije, vraćanje izgubljenih, ukradenih, pa čak i napuštenih pasa i mačaka u mnogome olakšano. Ovo je Lale, pas star 14 godina koji je pre 4 godine nestao iz svog dvorišta u Šapcu. Nedavno su njegovi vlasnici dobili poziv iz prihvatilišta udaljenog gotovo 70 km iz Stare Pazove da dođu po svog ljubimca. Njihovom čudu nije bilo kraja, a sreća kada su shvatili da se zaista radi o njihovom Laletu bila je beskrajna. Nažalost, Lale je bio u dosta lošem zdravstvenom stanju i on je odmah odveden u veterinarsku stanicu u Šapcu. Lale je doveden u jednom ozbiljnom stanju, s obzirom da je pas koji je star 14 godina, rase Panjel Breton, i nismo znali njegovu sudbinu 4 godine. Nije mali put od Šapca do Stare Pazove, pa bilo bi interesantno čuti šta se njemu dešavalo. On se vratio u jednom ozbiljnom stanju, imao je razne vrste dijagnoza, između ostalog upalu ušiju, i bio je gluv. Odnosno, još uvek je gluv i to ne možemo nikako nadoknaditi. Postoje reumatski problemi sa kukovima i u poslednje vreme se javila i problemi sa srcem. Posle zamora kašljanje ujutru, kašljanje popodne, tako da je Lale na jednoj sveobuhvatnoj terapiji, ali on se dobro ponaša. Lale se malo pomalo prisetio svojih starih vlasnika. Sada se već veoma lepo sprijateljio i sa svojom drugaricom retriverkom sa kojom deli svoj stari ili novi dom kako se uzme. Njegovi vlasnici sve čine ne bi li mu obezbedili udobnu i srećnu starost. Redovno ga dovode na preglede i daju mu neophodnu terapiju. Zahvaljujući njima i veterinarima, Laletu je izlečena upala ušiju, iako je gubitak sluha nemoguće izlečiti. Gotovo su potpuno umanjeni bolovi koje je osjećao u ekstremitetima i zadnjem delu tela, povratio mu se apetit, a problemi sa srcem su pod stalnim nadzorom. Lale ima problema sa srcem koji se manifestuju nakupljanjem vode u srčanoj kesi, koja se zove hidroperikardijum. Ona se dešava zbog slabosti srca, koji je uzrokovano najverovatnije starošću. U stvari, to je neki primaran uzrok. Zatim, verovatno i neadekvatnim načinom na koji je on živeo, pretpostavljam da je vođen u lov, da ga je neko odbacio kad više nije bio sposoban za to. Bio je značajno mršav, kahektičan, tako da možemo zaključiti da svi ti faktori koje sam pomenula su uticali na takvo njegovo stanje. On je sada na terapiji i verujem da će mu promene vremena u smislu kada god bude promena u temperaturi, visoka vlažnost vazduha, kada jednostavno neće moći da uspostavi normalnu razmenu gasova, biće mu teško da diše i verovatno će kašljati. On je na terapiji i verujemo da može održavati sa nekim mirnim životom. On se i ne kreće mnogo, dosta je miran, ali je zadovoljan, to se vidi po njemu. Obeležavanje pasa i mačaka je zakonska obaveza svakog vlasnika. Danas se ovo obeležavanje obavlja prilikom prve vakcinacije ljubimca i gotovo je potpuno bezbolno. Umesto nekada veoma grubog i bolnog tetoviranja ušne školjke ljubimca, danas se aplikuju mikročipovi koji su veličine zrna pirinča. Oni sadrže sve podatke o ljubimcu i vlasniku koji su neophodni da se lakše pronađe izgubljeni ljubimac. Da ne bude zabune, ovi čipovi nisu povezani sa GPS satelitskim tragačima i nije moguće pratiti kretanje ljubimca preko satelita. Lale je jedan srećnik zato što su njegovi vlasnici bili odgovorni. Moram reći koliki je značaj čipovanja i vakcinacije protiv besnila. Zahvaljujući odgovornosti njegovih vlasnika, koji su ga čipovali i vakcinisali na vreme, on je ponovo pronašao svoj dom.
jer na osnovu čipa mi smo pronašli, odnosno prihvatilište, kao i svaki veterinar da se pojavio kod bilo kog veterinara u Srbiji je mogao da pronađe njegove prave vlasnike. Bez ovog mikročipa Lale nikad ne bi bio vraćen u svoj stari dom. Ukoliko vam se čini da je obeležavanje bespotrebno, besmisleno ili previše skupo, razmislite o tome koliko vam je stalo do svog ljubimca. Ukoliko shvatite da se ne isplati povećati mogućnost da vam pas ili mačka budu vraćeni u slučaju gubitka, verovatno i niste baš pravi kandidat da se brinete o nekom drugom živom biću koje u potpunosti zavisi od vas. U tom slučaju nemojte ni uzimati psa ili mačku, jer bit će im bolje bez vas.